Škola futbola Pirgos, jedna je od najmlađih u gradu, za kratko vreme pod svoje okrilje okupila je 30-ak mališana koji uče svoje prve futbalske korake. Škola je počela sa radom 1. septembra, znači nešto više od 4 meseca. Osnovni cilj škole je da se deca još u najranijem uzrastu nauče zdravom načinu života. Osnovne tehnike futbala i da polako ulaze u svet futbola. Mi smo zadovoljni sa brojem članova koliko imamo. Imamo 30-ak dečaka i ova božićna škola nam je, da kažem, donela još 10-ak nova člana. Nadamo se da će da ostanu i dalje u našoj školi. Decu ne možete prevariti, sa njima mora da se radi posvećeno i da se zaokupi njihova pažnja. Uz Pana Jotovića sa klincima rade još dva trenera. Predsednik je Miloš Stojiljković, rade još i dva trenera, Miloš Pečić i Nikola Vasić. Tako da, ono što mogu da kažem jeste da deca dolaze nasmene i odlaze nasmene. To je glavna priča. Izuzetno su zadovoljna sa treninzima. I to je osnovni cilj, da kažem, pored toga da, rekao sam malo pre, da se nauče i zdravom načinu života još malih nogu. Deca su zaljubljena u fudbal i imaju svoje idole, od Levandovskog do Ronalda. Luka Ranđelović, imam 7 godine i ovde sam nekoliko, 2 meseca treniram. Kakvi su treninzi, kakvi su drugari? Pa dobri su, nekako sviđa mi se ovde da treniram, dobar je sport. Da se trenira futbol, to je mnogo zdravo za decu. Dušan Stančić, imam 8 godina i odabrao sam na to što najbolje je po tome. Najbolje mi se sviđa. Si trenirao neki drugi sport, ti si pokušao? Nisam. Lepi su drugari, najbolje da se družimo, da poštujemo pravila, da učimo, da treniramo. Ovo je fudbal zdrav sport? Pa da. Znači kao svaki sport? Da. Koji je neki tvoj omiljeni fudbaler, omiljeni klub, za koga navijaš? Navijam za Barcelonu, moj omiljeni igrač. Imam dva omiljena igrača. Koji su? Ronaldinho i Lewandowski. Zovem se vas, imam 5 godina. Za koga navijaš vas? Za Zvezdu, a zašto si odabrao ovaj sport, jer futbol najviše voliš? Pa, isto za svaki futbol. Bravo, i kakvi su ovde drugari, kakvi su treninzi? Pa dobro. Sve super? Da. Krenuo sam kad je bila baš škola, da se zabavim s drugarima. Si trenirao neki drugi sport? Da. Koji? Futbol isto. A nešto, košarka, ovo nije te sve? Fudbal najveća ljubav, neki omiljeni igrač, omiljeni klub? Omiljeni klub Zvezda, omiljeni igrač Ronaldo. Vanja, zašto si odabrao fudbal, mali fudbal? Pa tako. Taj sport najviše voliš? Da. Si pokušavao da treniraš nešto drugo? Nisi. Kakvi su treninzi ovde? Super. Ja se zovem Strahinja, a imam 7 godina. Zašto si odabrao fudbal, da si pokušao da treniraš neke druge sportove? Ne, fudbal mi je omiljen sport. Kada se završi božićna škola, vraćaju se redovnom režimu rada. Svakog vikenda škola fudbala Pirgos ima termine u sali Pedagoške akademije, subotom i nedeljom od 13 sati. Svi zainteresovani roditelji mogu da dovedu svoju decu uzrasta od 5 do 10 godina i da postanu deo porodice škole fudbala Pirgos.